Tražimo odgovarajuću pticu, Gavrani protiv... Koja ćete vi biti ptica u ovoj igri? Koja ćemo? Možemo biti neka riba, jer smo s mora. Ptica treba biti. Galeb. Galeb. Znači, Gavrani protiv Galeba. Evo, to ćemo... Vidjet ćemo kakav će biti rezultat na kraju. Prvi će pokazivati Gavrani fotografije, a Nina i Antonio se moraju glasati kao te ptice ili barem kretati što pokazuje slika. Spremni? Krećemo! Golub. Nina? Aha, turkey, turkey. Turkey je, puran. Ok, možemo dalje. Može. Ajde. Patka. Patak, ja. Tako je, patka. Good guess. Good guess. Da. Realno to... Aha, oh, flamingo. Flamingo, tako je. Paramo, ti si vježbala doma. Super. Aha, golub. Sova. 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 Okay. Koliko sam shvatio, Denio je sve golub. To je nekako... Ajde, Antonio. Da, kao... Aha, da, peacock, ali ne znam kako se to kaže. Paun, tako. Yeah. Paun, peacock, da. Priznajemo international. Ovo je neka čudna. Pa... Malo nam ne ide biologija. Ali nije ono... Kra! Nije kra. Onda nešto... Sokol. Je sokol, je baš... Nije. A to je jedino kako mogu zvižnut, ne znam drugačije. Stavite ovako. Jay, ono, Blue Jay. Nije. Jo, golub napokon. Nije. Mali je, jel? Uh-huh. Mm. Mali, skroz je. Mali, debeli. Kokoš. Jo, ja znam na šta misliš, ali ne znam kako se zove. To kao sparrow, možda. Možda mala, je sparrow, ali nije, baš je djel... Sparrow je, bravac, tako je. Okej. Namučili smo se, ali došli smo kraju. Dobro. Okej. Okay. A ne, zapravo je to vrabac. Okej. Okay, a dobro. Mislim, je sličan ovom prethodnom. Tako je, da. Možemo, ovo stari brat. Da, možemo. Što je prvo ovdje bilo? Okej. Kupuj kruh. Aha. Pa, golub. Golub. I došli smo do kraja. Evo, to. Bravo. Golub je kružio dok nije sletio. A kako je slatko? Sad ćemo vidjeti kakvi će biti Gavrani. Pinguin. Tako je. Nije. Kam bismo totalno različiti. Voda i onak... Labud. Tiho? Ja. Labud, da ne. Nije? Ne, a ova... Gdje da nije hon? Nije, slično je. Guska, tako je. Roda. Tako je. Bravo. Kako si to shvatila da je roda? Baš je brzo to. Noj. Noj, bravo. Nice. Kako se to zove? Joj. Bože, kako se zove? Kako se, a znam koja ptica, ne znam kako se zove. D-je. Djetlić. Djetlić, tako je. Gavran. Kokoš. Je, bravo. Mislim da nije, ali dobro. Ibako je to pjeto, ali okej. Da znam, kao... Mi smo gavrani. A papiga. Možemo još jednom čuti ovo zadnje?
Još jednom ovo zadnje. Kako je išlo? Neću. Ispogadani. Gavrani i dalje ostaju s nama, ali obitelj Perina nam se pridružila i sad ćemo ih pozdraviti, nažalost, ali evo, bit će, nadam se, vrlo brzo nove prilike. Nina i Antonio su bili tu.